Svaki skijaš bi trebalo da zna da se penje uzbrdo u skijama. Postoji dva načina penjanja. Jedan je tako što stojim bočno u odnosu na padinu, drugi je tako što se licem okrenem uzbrdo. Prvo ćemo snimiti penjanje bočno zato što je to lakše za učenje za početnike. Kada želite da počnete sa penjanjem, treba da stojite skijama paralelno jedna u odnosu na drugu i popreko u odnosu na padinu. Krenem malim koracima na stranu, držeći skije sve vreme paralelno. Ukoliko skije počnu da klizaju lagano unapred, to znači da sam okrenut već licem malo nizbrdo i treba vrhove da okrenem uzbrdo. Ako bih krenuo da klizam unazad, znači da treba repove skija da pomerim uzbrdo. Sve vreme moram da stojim popreko u odnosu na padinu. Ako mi se dešava da tokom penjanja donja skija proklizava, treba malo da čučnem niže, da pomerim kolena ka uzbrdo i da nastavim s penjanjem. Tako da ostaju iza mene linije od urezivanja skije. Toliko za ovaj video. U sledećem videu snimamo penjanje licem okrenuti uzbrdo.